Posle seče knezova, Srbija je ostala bez vođe, ali ne i bez odluke. U februaru 1804. godine u Orašcu doneta je odluka koja će promeniti istoriju. Zbor u Orašcu održan je na Sretenje 14. februara 1804. godine. Okupili su se preživeli knezovi, vojvode i ugledni ljudi Šumadije. Pitanje je bilo jedno: ko će povesti narod protiv Dahija? Izbor nije bio lak. Vođe su znale da onaj ko stane na čelo ustanka potpisuje soslednu smrtnu presudu, ako ustanak ne uspe. Prvo su predlagani stariji i ugledniji ljudi, ali su oni odbijali. I onda je izabran Karađorđe Petrović. Bio je poznat kao iskusan ratnik, strog, nepotkupljiv i spreman da ode do kraja. Karađorđe je u početku odbio. Znao je šta znači podići ustanak protiv Dahija i Osmanskog carstva, ali je na kraju prihvatio uz uslov da ga narod sluša i da u borbi ne bude podele. Tu u Orašcu Karađorđe je izabran za vožda Prvosrpskog ustanka. Zbor u Orašcu nije bio svečanost, bio je zakletva. Od tog dana borba više nije bila stihija, već ustanak sa vođom i ciljem. Orašac nije mesto gde je ustanak počeo, to je mesto gde je ustanak dobio lice.